muzičarki i muzičari. Čućete kompoziciju Plavuša, vokalni solista Darko Stošić, uz klavirsku pratnju Anđele Kostić. I pogled, i šapat u meni plaču, i jecam, i lomi bol što ne zna stati. I pitam se zar tako mora biti, zar život je tako htio, zar tako mora biti. I sve dok ne budem gledao ja njenu kosu, plavu kosu kako sja. I sve dok budem gledao ja njezin lik, divan lik, plakat ću ja. Znam, njezin život pripada drugom i stvara mi bol što ne zna stati. Plačem jer nisam kamen, plačem što moja ne možeš biti. I sve dok budem gledao ja njenu kosu, plavu kosu kako sja. I sve dok budem gledao ja njezin lik, divan lik, plakat ću ja. Snagom svoje izgovorene reči, učenica odeljenja drugog 3, Ksenija Dimitrijević, kazivaće stihove pesme Biljane Stanojević. Naziv pesme, običnim rečima rečeno. Mentor profesorka Gordana Mladenović. Nisam ja nikakav čudak, ni ludak. Mene je možda teško razumeti, ali za sve treba znanje, pa sve treba umeti. Ni naivna nisam, ni slepa. To što prosjaku dam zadnje iz džepa bez da se kaljem, nije samo zato što ništa nema, niti zato što me rastužuje. On je srce stegao da bi ruku pružio i ja to poštujem. Zato dajem. Nisam ni glupa, možda kome izgleda tako. Izgledati glupo vrlo je lako, ali to što nečije laži prećutim i one što vidim i one što slutim, ne činim to zbog sebe, meni je sve jedno, već da se taj neko ne osjeća bedno, a što se posle postidi, što mu se laž toliko vidi, zato puštam i ćutim kao da ne znam, a sve znam. Ali nisam ni ja od kamena tvrđa,
niti od ludoga luđa. Da ne osjetim, da me ne boli, kad me ko meni drag ne voli. Stegnem srce i ruku pružim, a niko da me za nju drži. I milost kad treba mi tiho tražim, zabole reči. Tebi to treba, ma ne laži. Na te boli i tugu nisam imuna. Meni imaju ukus limuna, kiselo, kiselo! A me ne leči. Neko će već razumjeti. Možda bar moje reči. Neko će ipak umeti i smeti. Običnim rečima rečeno, ali snagom izuzetne harizme, veštom ekspresijom i neposrednim ubeđivanjem, uspio je da ubedi tročlani žiri i postane apsolutni pobjednik takmičenju besedišta. Darko Krstić, kazivaće besedu "Svi junaci nikom ponikoše i u crnu zemlju pogledaše", mentor profesor Vladimir Čolaković. Ne želim više da se u mojoj zemlji donose zakoni sa imenima mojih vršnjaka koji su stradali zbog nečijih nemara. Ne želim da mladi ljudi stradaju. Ne želim da se naša mila zemlja oblači u crno svake godine. Ne želim da se politika promoviše putem ovih bolnih tema. Ne želim da budem okružen ljudima koji će o nečijoj smrti govoriti samo da bi sebe ubedili kako niko nije kriv. Želim osjećaj sigurnosti. Želim kvalitetno školovanje. Želim da se družim bez straha da bi neko mogao da potegne pištolj. Želim državu koju ćemo svi biti jednaki. Za nečije ubistvo koristimo izgovore "našao se u pogrešno vreme na pogrešnom mestu". Koga je terao da pomaže ljudima kojima nema pomoći? Roditelji deci često izgovore rečenicu kao što je: kad vidiš da se nešto dešava, skloni se. Kad vidiš da nekoga tuku, vređaju, nemoj da prilazi, nemoj da zoveš pomoć, jer ako to učiniš, onda će se isto desiti i tebi. Prolaze ljudi i vide da gori kuća, ali nemaju razloga da pozovu vatrogasce, jer to bi im pre svega oduzelo vremena, a i nije njihova stvar. Narednog dana, putem medija, saznaju da je u toj kući stradalo dvogodišnje dete. Rastuže se. Ali to je život, kažu. Krenu dalje, kao da se ništa ne desi. Svi junaci nikom ponikoše i u crnu zemlju. Svoje vreme trošimo na ogovaranje, podsmevanje, nadmetanje. Ne zanima nas šta je sa ljudima oko nas. Zato i strah. Opljačkana je banka humanosti u našem gradu. Novac koji je bio namenjen za lečenje naših, vaših poznanika, neko je ukrao. Ali zaćutaće. I tu informaciju ćemo potisnuti u zaborav. Jer ipak to se nas ne tiče. Proteklih godina donet je Marijin zakon, Tamarin zakon, Tijanin zakon, na snagu će stupiti i Aleksin zakon. Ponosan sam što su se naši građani ujedinili i što smo zajedno popunili zakon.
ali niko ne shvata koliko je bolna činjenica da su ti zakoni doneti jer su mladi životi uništeni. Uroš Dragojlović, 9 godina, iz Skele kod Obrenovca, obesio se početkom ove godine jer mu se majka preudala i sa sobom odvela njegovu sestru iz Nakina. Da li ćemo se ponovo ujediniti, izglasati neki novi Urošev zakon? To je naš problem. Jaki smo samo na rečima, o zlodelima ćutimo u nadi da se isto neće desiti i nama. Tačno je. I ja se plašim da mi se ne desi isto što i grupi tinejdžera koji su stradali u požaru u Novosadskoj diskoteci. Plašim se da me neko od mojih vršnjaka ne sačeka ispred škole i ne pretuče. Plašim se da nevin stradam. Plašim se. Ali, da li vredi živeti u strahu? Jednoga dana mi ćemo biti ti koji će izvoditi nove generacije. Mi ćemo imati decu. Mi ćemo vaspitavati nekoga. Da li ćemo se i tada plašiti? Hoćemo. Ako se sada ne izborimo sa strahovima, plašit ćemo se do kraja života. Žene, ne sakrivajte identitete silovatelja. Ne plašite se da kažete šta vam je neko uradio. Ljudi će uvek ogovarati i mrseti, ali vi zaslužujete sigurnost. 54,2% žena u Srbiji izloženo je nekom vidu nasilja. Deco, ne plašite se da kažete ko vam je naneo modrice po telu. Ne plašite se nečije fizičke snage. Zapamtite, tu su organi države koji će štititi vaša prava. U anketi iz 2006. godine, koja je sprovedena u 50 osnovnih škola širom Srbije, 65,5% učenika priznalo je da je doživelo neki vid vršnjačkog nasilja. Ljudi, mala dela koja počinite nekome mogu značiti sve. Novac koji ostavite humanitarnoj banci nadoknadit će ono što je neko ukrao. Videli ste da čovek tuče ženu na ulici. Ne govorim vam da se treba umešati, ali svako treba pozvati policiju. Ta žena će to ceniti. Miloš Vujić, heroj iz Užica, bacio se pred kamion i spasio devojčicu koja je izletela na put. Budite junaci koji će pred problemom stajati uspravno. Ne spuštajte glave, ne klonite pred nepravdom i nasiljem. Hajde da se borimo za život, a ne za pravdu nakon nevinog stradanja. Neka se naša deca jednog dana ne plaše da prošetaju ulicama ovog divnog.